Svako dete je u nečemu darovito i kreativno, ali mu je potrebna podrška i oslonac u tome. Treba prepoznati njihove potencijale, negovati ih i podsticati. Upravo to svojim konkursima na kojima naši najmlađi iskazuju svoju kreativnost i talenat radi Dečiji savez opštine Raška. Trenutno je u saradnji sa Dečijim savezom grada Vranja u toku tradicionalni likovni i literarni konkurs Novogodišnja čarolija. Na konkursu učestvuju deca predškolskog uzrasta i učenici osnovnih škola. Samim tim i teme su različite po kategorijama, znači jedna tema je za predškolski uzrast, druga tema je za učenike od 1. do 4. razreda i treća tema je za učenike od 5. do 8. razreda. Da kažem još da je tehnika, znači, po izboru slobodna, to deca već znaju. Radovi su počeli već da pristižu, neki šalju direktno i Vranje, ali ja želim da kažem da sve škole još uvek do petka, znači, mogu ovde da donesu i ja ću normalno to da pošaljem u Vranje, gde će ih pregledati komisija i naravno nagraditi. Teme na ovom konkursu su za predškolski uzrast, Nova će godina doći, Deda Mraz će kroz svaku kuću proći. Za učenike od 1. do 4. razreda, Novogodišnja je sreća, za svu decu sveta najveća. I za učenike od 5. do 8. razreda, Pod sjajem novogodišnjih zvezda. Inače, likovni i literarni konkurs Novogodišnja čarolija je jedan od najvećih, što govori i broj učesnika iz prethodnih godina. Osim toga što učestvuju škole sa teritorije naše opštine i naravno iz grada Vranja, gde ima puno škola i u samom Pčinjskom okrugu i u samom gradu Vranju. Učestvuje skoro sve, ne sve, ali puno škole iz Srbije sa kojima mi sarađujemo, pa čak i iz regiona, tako da je zaista jako veliko interesovanje i naše dece za taj konkurs. Znali se možda sada kada će se objaviti rezultati konkursa, jer ja pretpostavljam da svi oni koji učestvuju sa nestrpljenjem to očekuju. Pa da, upravo tako, oni naravno interesuju se, međutim, obzirom da deca idu na raspust, znači tek posle završetka raspusta znaće se to, oni će obavestiti Dečiji savez nas ovde i onda naravno ja ću naše škole o nagrađenima i predškolsku ustanovu obavestiti. Imate izuzetno dobru saradnju sa Dečijim savezom grada Vranja. Da, godinama to je jako uspešna saradnja, tokom cele godine. Znači, prosto mi se skoro svakog dana čujemo i konsultujemo o svim aktivnostima gde možemo zajedno da učestvujemo i na raznim radionicima, o protokole o saradnji, na različite teme, na temu ekologije, borbe protiv bolesti, zavisnosti, to je, ja smatram, jako bitno. Čak su i njihovi ljudi angažovani, mislim, ljudi od struke u Kancelari za prevenciju bolesti i zavisnosti bili naši gosti više puta, gde smo skoro obišli sve škole, počev od Jošaničke banje, Baljevca, naših ovde osnovnih i srednjih škola, i mi smo imali jednu vrlo lepu, da kažem, praksu da deca koje se budu nagrađena na ovom konkursu, kada bude naravno lepše vreme, nezgodan je januar za putovanje, obzirom da Vranje nije tako blizu, da odu deca u Vranje po svoje nagrade. Na tom lepom putovanju nagrađeni učenici su imali priliku da obiđu Vranje i upoznaju se sa znamenitostima grada i okoline. Počevši od kuće Bore Stankovića, od njihovog poznatog haremluka, muzeja, Belog mosta i tako, čak smo stizali da odemo i do manastira Prohor Pčinjski, tako da meni je žao što zadnjih par godina mi nismo u mogućnosti da tako nešto organizujemo, ali bih volela možda da na proleće, što kaže za ovu decu, tako nešto odradimo. Evo, ovaj konkurs je u toku, na kraju smo ove godine, ali bez obzira na to vi realizujete još neke aktivnosti. Da, imali smo zaista puno kreativnih radionica i vodimo računa da budu sve škole zastupljene, čak i škole na terenu. Evo, sutra imamo još jednu kreativnu radionicu, to smo obećali i moramo da ispunimo u Biljanovcu, osnovna škola Josip Pančić, odeljenje u Biljanovcu. Ovih dana smo radili radionice
naravno u manjim grupama zbog situacije u kojoj se svi nalazimo i gde tradicionalno također pravimo čestitke i šaljemo svim ustanovama i organizacijama sa kojima sarađujemo tokom godine, tako da deca koja su ovde znaju da ipak je lepo napisati čestitku i nekome odneti. I da se vratimo onom starom, lepom običaju kada smo svi za novu godinu pisali čestitke. Naravno, naravno. Ja mislim da je to jako bitno da deca znaju da to pre svega napišu, da adresiraju kovert, da eto nekome tako tim putem požele srećne novogodišnje i božićne praznike, a ne samo kratkim SMS porukama. Malo pre sam rekao da smo na kraju ove godine. Kako ste zadovoljni sa realizovanim aktivnostima koje ste imali? Pa ja sam zaista zadovoljna. Srećno me čini to veliko interesovanje dece za sve ono što radimo. Oni svakog dana dolaze i pitaju šta ima, ako slučajno mali neki predah i nešto nemamo. Zaista me to čini srećnom i mislim da sve ovo što svih ovih godina što smo radili da je imalo smisla i da ima smisla i dalje. Znači to je projekat koji traje, koji se nastavlja, samo možemo da dodamo još nešto novo i novo svake godine. I to njihovo interesovanje mislim da je jako bitno za tu decu da svoje slobodno vreme provode na ovakav jedan način u tim radionicama, slikajući, bilo da se radi da li da slikaju, glume, pišu ili bilo šta. Znači, jako sam zadovoljna. Uvek nama treba malo više tih sredstava finansijskih, ali zbog toga mi je žao što deca nisu možda adekvatno nagrađena i ja se trudim da ih ispoštujem. Ispoštujem sve ono što oni rade, da to negujem, da to prezentujem, ali možda što se tiče njih tih nagrada, zaslužuju oni mnogo više. Šta očekuje Dečiji savez u narednoj godini? Pa isto tako mi, znači, nastavljamo, evo već ovaj konkurs prosto se preklapa, znači kraj ove godine, realizacija će biti u narednoj godini. Onda idu tako ti standardni konkursi za koje zaista vlada veliko interesovanje. Radionici, sve ono, vidjet ćemo, što kaže, opet sve zavisi. Skopčani smo sa tim finansijskim sredstvima, ipak bez toga baš ne možemo sve da odradimo ono što zamislimo, ali bitno je da smo tu, da pričamo sa decom, da deca dolaze, da se interesuju i to je najbitnije. Šta biste poželjeli članovima Dečijeg saveza u novoj 2022. godini? Pa, pre svega deci želim da im zdravlje, sreća i ljubav budu jedini saputnici u novoj godini i naravno svim svojim građanima, svim svojim saradnicima zdravlje i sreću.